Dragi moji, dobrodošli na kanal Ana Secret. Ja sam Ana i ovo je još jedan video mesečne prognoze. Mesečne prognoze za svaki znak, za svaki podznak. Prvi deo videa možda ću raditi prvi deo, možda ću raditi i iz jednog dela, ne znam. Ali samo da znate da je ovo prognoza, astro prognoza, numerološka prognoza. Ovo je prognoza koja obuhvata svaki znak i podznak, zato pogledajte u opisu videa, iskrolajte ka dole i vidjet ćete minutaže, u zavisnosti koji ste znak i koji ste podznak. Ovo su karte. Karte mi govore generalno stanje stvari u martu mesecu. Već se polako približavamo tom kraju prvog dela, odnosno prvo tromesečje ove godine, 2020. godine, i što šta nas onako gura u akciju da delamo. Mart mesec je nervozan mesec, mesec razno raznih akcija koje preduzimamo, i kao da nam se u stvari od marta meseca i otvaraju prilike da mi možemo neke akcije da preduzmemo, na nešto što nismo u decembru, sada dolazi na red u martu mesecu. Ja ću mešati karte, naravno hvala vam što me pratite. Ako želite redovne prognoze, subscribe na moj kanal, zvonce sa vaše desne strane, puno zvono da biste dobili notifikaciju o postovanju videa. Videa redovno postujem, evo istina. I upravo izlaze karte koje su bitne za mart, a istina je. Priče o novcu, priče o razno raznim vestima koje trebaju da nam dođu. Ovo su priče. Ova karta je karta susreta, karta deteta, karta nekih poslova koje nismo završili, i uporno naglašavam taj mart mesec daje negde da se ono što se odugovlačilo, što se saznavalo, što se otkrivalo negde u februaru mesecu, dolazi do izražaja u martu, odnosno znamo šta nam je činiti u martu. Jer ova karta, četiri karte koje su mi ispale, su karte koje govore negde o preseku stanja za mart mesec. Poruka, novosti, razgovori možda o novcu i o nekim situacijama koje ćemo menjati, hteli mi to ili ne. A ova je karta i karta molbi, karta usluga, karta negde nekog zavisnog položaja. Nije taj mart toliko loš, samo se mi u martu trebamo prilagoditi upravo tom Marsu koji juriša ka nama. Biti spreman za akciju, delovanje. Neke nedovršene situacije, polu dovršene situacije će izlaziti na videlo kroz kartu pisma i kroz kartu, pogledajte, ova je karta i podrške, ova je karta i novca, ova je karta i novih načina zarade, novih opcija. Menjat ćemo što šta od marta meseca. Doduše, januar mesec je počeo kako je počeo. Jedva smo čekali da izađemo iz njega, pa februar mesec je malo zahuktavanje. Dan zaljubljenih iza nas. Što šta je to od nekih krucijalnih dešavanja je nešto iza nas. Ali stvari, svaki mesec, svaki dan je krucijalno dešavanje. Pratite moje nedeljne prognoze. Svaki dan ima svoju energiju. I šta bih rekla još, zaboravite link za ličnu konsultaciju, opisu videa, Google forma. I da krenem na ovna, odmah, direktno, konkretno. Izmešam karte i pričam o ovnu. A šta bi ovnu otvorila? Misao, polje glave, kuća. Mnogi ovnovi će možda razmišljati u nekoj selidbi, preseljenju. Negdje će se oslanjati na kuću, dom, porodicu. Ovnovi će negdje biti i pod uticajem ukućena. Rešavat će neku situaciju, možda za neki posad, za nešto što je tipa nekretnine. Nekako se nameće ovnovima jedan jako dobar period. Ovnovi će imati mnogo ponuda i prilika što se tiče i posla, protekcija, zaštita. Da otvorim karte za ovna. Vernost, udova, ljubavnica, udovac. Sve sami signifikatori, a središnja karta je karta vernosti, karta kuce, karta prijatelje, karta poverenja,
Karta razmena usluga, razmena usluga sa kim, sa prijateljima u stvari. Gore je karta koja mi govori savet karta. Savet karta je oslonite se na prijatelje, na one verne prijatelje, na one prijatelje na koji ste se uvek oslanjali. Mnogi obnovi će započeti neke procese ili morat će da se obrate nekim, ne bih rekla samo institucijama, nego nešto u pisanoj formi da podnose. Pisanu formu vidimo ovde kroz ovog udovca, to je savet karta. A ova karta je neka opuštencija koja je možda kod ovna bila u pređašnjem periodu. Ova je karta i legalizacija odnosa. Legalizacija, pisanje molbi, žalbi, prigovora, prijava, odjeva. Sve će to ovan nekako u jednom dahu da radi od marta meseca. I to je jedan malo tenzičniji period za ovnove, doduše i za škorpije. Ali ovan je negde navikao na neku neprestanu borbu. Može da dođe do malog odliva novca, malo nekog finansijskog gubitka. Taj finansijski gubitak vidimo ovde, jer ova karta vernosti je u stvari karta, dobra karta, odlična karta. Označava i vernost, sigurnost, stabilnost, ali označava i naviku. Ovde će menjati neke navike i bit će negde pod uticajem, velikim uticajem prijatelja, to moram da priznam. Takođe, nekako ljubavni i poslovni život će im biti povezan, kao da mnogi ovnovi i ljubavi posao dobijaju na dlanu, dobijaju na izvolite, dobijaju odjednom servirane. Ljubav i posao mi je nekako povezano. Mnogi će, što se ljubavi tiče, ovnovima posredovati iz najbolje namere. Znate, put do pakla je popločan najboljim namerama. Pa, dragi ovnovi, nemojte baš da verujete na svaku preporuku koju dobijete od prijatelja da je to to. Mnogi ovnovi će negde završavati neke situacije sa partnerima, odnosno želeće da raščiste neki odnos koji im nije raščišćen ili je polovičan ili je počeo, a nije se ništa, sve nešto na nekom stajanju. Naglasila bih što je bitno za ovna posao. Posao status, kako se kotirate kod šefa, kakav je vaš status. Može da bude neke ljubomorice, može da bude neke zlobe, naročito žene ovnovi, očekujte neku vrstu zlobe, jer žene ovnovi koji nešto uspevaju, koji dobijaju neke lepe statuse, neke nagrade o kojima se priča, naravno da će biti predmet ljubomore, zlobe i tračava, jer to tračaranje vidim pored ove udovice, i pored ove dve karte koje su samo signifikatori, ne predstavljaju ništa. A ova lojalnost, zato sam na početku rekla ovnovima, dragi ovnovi, birajte vaše lojalne prijatelje i da raskidat ćete odnose sa nekima i mnogi ovnovi će razmišljati da promene nešto u vezi posla, da promene možda šefa, da promene šefove, da promene radno okruženje, ali ta situacija, moram da priznam, ovnovi da će biti diktirana nekom situacijom koja je iz kuće. Kao da nećete želiti da radite sadašnji posao, odnosno pod uslovima pod kojima se servira nešto, mnogi ćete planirati da sredite vaše finansije i račune. Mnogi će imati situacije da sređuju neke dugove iz prošlosti, neke zaostale situacije. Takođe, mnogi će doći u situaciju da se neka potraživanja naplate, odnosno da vam se javi neko ko vam dugovao novac ili ako vi dugujete neki novac i nešto tog tipa, da vam se javi da kaže da kuci na vratu da kaže da sad je vreme, sada je rok. Negde ćete finansijsku konstrukciju da pravite na duže staze. Po meni je to savet. Za ovno izbegnite taj ovaj period sada marta. Negde neka prođe taj mart, neka prođe i možda i jedan deo aprila. Radite to u aprilu jer ova karta vernosti je karta da možemo nekada da se uljuljkamo kao ova kuca ovde i da čekamo možda pasivno da nam neko reši situaciju. A mnogi ovnovi će prilagati neka dokumenta i aplicirat će za neke nove poslove i vršit će neke kontrolne preglede. To nije ništa negativno, a verovatno će imati susreta sa ljudima koji ujedno sa kojima rade, odnosno sa kojima imaju neku, ajde da kažem, radnu atmosferu, dele neki radni elan. Verovatno će takvi udvarači ili one koje, ako ste on, devojke, žene, će pokazivati naklonost koje rade sa vama, koje negde delite isti posao, delite iste neke radne navike, obratite pažnju, posao mi je negde krucijalna stvar gde mi se sve vrti. I da,
negde će te obnovi ljubavne veze. Partner vas može iritirati. Partner ili sporost ili ishitrene akcije ili podmuklost partnera, to može da vas i iziritira. I pre svega inertnost partnera može da vas iritira. Pasivnost, neinventivnost. Tako da, ovnovi, nemojte sada u ovom periodu, u martu mesecu, da donosite neke krucijalne odluke, bolje to ostavite, sredite vaše financije, to je broj 1 i verovatno ćete uzimati neki kredit ili nešto tog tipa. Ili razmišljati jednostavno da povratite neka novčana sredstva, da uložite, da adaptirate nešto. Zašto da ne? I ulaganje u školu definitivno. Ajmo da vidimo. Bik. Gde je biku gubitak? Da otvorim. Da to nema smisla. I stres gubitak nije gubitak. Gubitak je raspodela novca, raspodela kapitala. Gubitak je da mislimo da je nešto gubitno, a u stvari iz tog gubitka je profit. Ne mora sve što je nekako finansijski. Gubitak može da bude i finansijski stvarno neki minus. Ali iz tog minusa napredujete. Iz tog minusa rešavate situacije. Bik može da se negde oseti malo i potkradeno, jer pored gubitka je karta lopova. Lopov je u stvari osjećanje, samo osjećanje negde da nešto gubimo, da nešto nam izmiče kontroli. Može malo bik da se oseti u minus fazi, možda je potrošio previše u pređašnjem periodu, jer ova je karta misli. Karta misli uvek razmišljam ja gde sam ja proveo i potrošio vreme. Mnogi bikovi će ulagati, planirati neka ulaganja, planirati da se nešto okuće, da se srede. Mnogi bikovi će razmišljati da li da se udruže sa nekim, da li to što oni planiraju, mogu da izvedu sami, ne možete sami da izvedete, bit će vam potrebna određena pomoć, određena finansijska injekcija. Jer kad vidim tu pomoć, vidim i tu venčanje, to jest svadbu, vidim obračun, ovo je karta i obračuna, ovde je karta lopove, ovo je karta misli, ovo je karta i naravno bikove juri, taj novac, hoće ih, novac često kažu za bikove, ali ovde mi je malo konfuzna situacija oko novca. Šta je meni krucijalno kod bika ovde? Ljubavni odnosi može čak neki bik da uđe u svađu i raspravu oko svog ljubavnog statusa sa nekim članom porodice. Tako da ova karta lopova može da bude u stvari ta neki pritajeni hejt nekoga ko je vama blizak, odnosno možda je član porodice, možda je u krugu bliskih. I da iznenada ova karta lopova je da ne očekujete neku situaciju i onako iznenada vas ta situacija pogodi kao iz vedra neba, kao da saznate istinu, u stvari dugo skrivenu istinu. Dugo skrivena istina je karta venčanja, karta gubitka, kao da vam se neko pretvara da je sve u redu ili da se pretvara da bi izvukao iz vas neku korist, uglavnom je to novčana korist. Bikovi, imat ćete vi konkurenciju na emotivnom planu, odnosno proverite partnera. Partner planira nešto što naravno niste vi u tim planovima. Planira nešto što mi je možda neka radikalna odluka gde vas tu nema. A iz te radikalne odluke opet vi možete negde ostati sami, usamljeni na svom putu. Plan je u stvari za vas udruživanje. Plan je pomoć. Plan je u stvari podnošenje zahteva. Podnošenje zahteva i apliciranje za sva moguća sredstva, ovakva ili onakva. Mnogi će se baviti i usavršavanjem bikovi. Vi ćete i tekako ulagati novac negde. Jer ova je karta ulaganja, ova je karta veliki novac. Ova je karta da se vi osetite pokradeno. Ne mora da bude pokraden novac, nego se vi osetite pokradeno. Ova je karta i kamate na kraju krajeva. Tako da, bikovi, vi ćete dosta situacija da rešavate na nekim institucijama. Da li su to ambasade, da li su to neke socijalne institucije, da li to nešto što je vezano za neke organizacije pri nekim organizacijama. Znate,
neko premošćavanje situacija, novčanih situacija, da vam kažem, pravnih, legalnih, sve što je vezano za neke potpise, otpise, sve gde vam je potrebno neko ovlašćenje, opunomoćenje. Tu ćete da se oko tih stvari jurite sa rokovima, da li ćete stići da neki rok ostvarite, jer ova je karta roka, mislim, ova je karta može nešto da vam izmakne kontroli, da nešto u roku ne uradite. Obratite pažnju na svoje zdravstveno stanje, odnosno da vas neka situacija stresna, nešto što ste izgovorili, možda ne košta zdravlja. Da ne dajete neka obećanja u vezi novca ili ne očekujete možda previše. Jer ova je karta očekivati previše. Ova je karta, kod karte kocke je uvek neka očekivanja. Ova karta misli, to su samo misli. Ako ste u nekim privatnim poslovima, planirate sigurno neko udruživanje sa nekim, planirate sigurno neku vrstu, ne mora to da bude ni udruživanje, ali zajedničkog posla koje vam može doneti korist. Naročito može doneti korist kada je vezano za da to partnerstvo može da ostavi na neki način dobar utisak na banke, na neke institucije. Odakle vam novac treba? Da, ova karta meni govori u stvari da budete oprezni sa novcem i da bolovanje i sve nešto što je tog tipa vodite računa da imate određenu prateću dokumentaciju. Što bih vam još rekla? Da, pomoć možete da očekujete od ljudi koji su u inostranstvu, u drugom gradu, na drugom mestu. Znači, možete da očekujete i neka ljubavna dešavanja koja su mi vezana, bikovi za drugi grad. Mora to da bude osoba koja nema baš veze sa vašim mestom boravka ili trenutno nije tu. Ili vi očekujete dolazak nekog partnera, svog partnera koji će... Kao da ćete raščistiti neke odnose. Pogledajte, ova karta je karta braka, a ispod je karta gubitka, jer to je nešto nerazjašnjeno od ranije što se treba rešiti. Što se finansijskog dela tiče, odnosno što se tiče vaših šefova, menjuće se vaši šefovi gdje to ne znaju, menjuće se i status, da li se menja status firme, da li se menja status vaš status, da li se menja status vašeg nadređenog, verovatno to taj vaš nadređeni ne zna, ali se sigurno nešto menja ili u najavi. Vi ste tu gde jeste, nemojte da istrčavate sa ocenama, procenama stanja, tako je kako jeste. Nemojte davati vaše mišljenje, jer vaše mišljenje može da vas košta. I da, sve što je tipa naplata neke štete osiguranja i to obratite pažnju, imate pravo da ostvarite nešto na osnovu nekog prava, kako god da je pravo, vi imate pravo na neku naknadu, na neko nasledstvo, na neku... na nešto što je meni donacija, na nešto što je tuđi novac, na nešto što biste vi mogli da završite neku finansijsku konstrukciju ako ste u nekim poslovima. Ne zaboravite, može vam se potkrasti neki dokument da vam fali. Taj dokument je kod ove karte ovde. Da vam fali dokument, da li je to prelaganje dokumenata banci ili nekoj instituciji, obratite pažnju na potpise, na ovlašćenja i nešto tog tipa i moguće da potpisujete, a možda i kupujete malo veće stvari, odnosno skuplje. Da li je to rešavanje vaše nekretnine, poseda, da li je to renoviranje, šta god da je, bikovi dobro došli. I da, ljubav sa partnerom koji može da bude i tekako drugog statusa, drugih nekih moralnih načela, drugih nekih pravila, ne važe isti sistemi, ne važe isti sistem od ranije. Prilagodite se promeni i to će biti dobro. Da. I vi koji radite za neke kompanije, promena na čelu definitivno, a da se te osobe možda i ne pitaju, tako je kako je. Dolazak novih podrazumeva vaše prilagođavanje. Da vidim. Blizanac. Ljubav. Ljubav. Sad vidim da mi nešto smeta, to je stvari bio TV koji nisam isključila.
da vidimo postojnost, put, ljubav, tuga, oficir, malo razočarenja, malo ljubavi, malo red jednog, red drugog. Blizanci malo im krene, pa malo im stane. A šta bi se blizancima dešavalo? Blizanci koji su u putu, ovo je karta puta, putovanja. Razmišljaju blizanci možda da promene nešto radikalno u svom životu? Ne možda, nego će sigurno menjati, samo je pitanje pravog tajminga. A pravi tajming kao da je došao sada. Duše, to može da bude servirano kroz neki novi posao, kroz neki novi poslovnu ponudu, poslovni ugovor, gde će ili da se od blizanca očekuje da ispuni određeno očekivanje od koga? Od očekivanja od onih sa kojima sarađuje. To nisu šefovi, to nisu nadređeni, to nisu. To su u stvari ljudi koji svakodnevno viđete, blizanci koji očekuju od vas da mnogo tuđih potreba podmirite, da namirite možda kuću, dom, porodicu, pa onda posao, pa onda svoje kolege i mnogi će vam prepisivati dodatne odgovornosti. Vrlo moguće da ćete vi prepisivati neke ugovore, prelazne ugovore, ova je karta ugovora, ova je karta ugovora, ova je karta oficira, nije samo karta ljubavnika. Vrlo moguće da ćete možda ljubav preko nekog posla, puta upoznate ili kroz neki put. Ali ova je karta i nekog razočarenja, ova je karta i nekog čekanja. Ova je karta možda, sačekajte blizanci, za sve ima svoj tajming. Možda vam u ovom periodu marta meseca mogu blizanci donositi drugi razočarenje i da ne ispunjavaju negde vaše očekivanja. Mnogo kritika upućeno ka vama, naročito od dve osobe. Sad, od dve osobe ovde to može biti vaš partner, da vas nešto kritikuje, da ne radite onako kako vaš partner to očekuje. Ali može to da bude i trošenje, ove karte i troškova, ove karte i kredita, ove karta postojanosti. I ova je karta u stvari karta gde vas istina živa, gde vas ovo oko prati. I kad vas ono prati, a prati vas u čemu? Prati vas u ljubavi, prati vas u poslu, prati vas tako što vas gura da čekate. Gura vas u jednu situaciju čekanja, da budete nešto na hold. E kada ste na hold i kada dignete ruke od nekih dešavanja, upravo tada ta dešavanja počinju za vas. Imaćete malo nervoze, imaćete potrebe da negde povisite ton, da negde kažete u stvari šta mislite. To povisivanje tona je ova karta puta. Put nije samo promena, put nije samo nova kočija, novi auto. Do duše, vrlo moguće da ćete imati neke situacije sa autom, sa nekim prevoznim sredstvom ili možda čak neku naplatu neke kazne. Odnosno, pazite se u prevozu kako bih to drugačije mogla da prevedem nego biti oprezan. Naročito kada obavljate neke svakodnevne aktivnosti. Ova je karta svakodnevnih aktivnosti i ova je karta svakodnevnih aktivnosti. Ova je karta da odlutate nekada u svojim mislima. Blizanac nije zadovoljan poslom, to mi je evidentno. Dva ugovora, dve neke situacije mora da reši. Mora to da reši kroz neku raspravu, kroz neko možda povišene tonove vidimo ovde, a ne vidimo ovde, a stoji mi ovde, a ova karta oka, neko vas posmatra, posmatra koliki je prag vaše tolerancije. Mislim da je to u pitanju. Da, blizanci, menjat ćete i način zarade, verovatno ćete dobiti novi ugovor o plati ili odnosno nešto će se menjati tog tipa, možda aneks samo, ali što god da je, to je nešto što je trebalo ranije da se promeni, a nije. I tu postoje neke zavrzlame. Imate jedan aspekt koji bih ja nazvala u stvari neka, ne znam kako bih to rekla, kontrolinga, neka vrsta kontrole. Kontrola vašeg rada ili ćete vi kontrolisati nekog kako god da se uzme, kontrola je kontrola. Da, nemojte ulaziti u neke velike troškove zato što nije pravo vreme. I da, ovo je karta obraćanja i nekim zvaničnim, podnošenje nekih zvaničnih dokumenata, kao da ćete blizanci iz nekog neke nervoze, iz nekog nepoštovanja, iz nekog nipodaštavanja, iz nekog osjećanja da ste nešto drugog reda ili trećeg reda ili da se nešto podrazumeva, da svi drugi nešto podrazumevaju, čak i podrazumevaju da vas kritikuju.
i da vam prepisuju dodatne odgovornosti bez da vas pitaju, a to je postalo malo navika. Da ćete iz takve situacije naglo želiti da odete, naglo želiti da se selite. Ova je karta iz selitbe, ova je karta iz susreta u toj selitbi svoje ljubavi, odnosno sudbonosnih susreta. Moram da priznam da će se neki blizanci i malo razočarati u neka prijateljstva. Mislim, čim se razočaravate, onda to nisu ni prijateljstva. Ova karta oficira i ova karta oka mi govore da je to tako trebalo biti, ili ste možda tek sada progledali. Moguće žene blizanci da će imati neke rasprave sa ženama koje su možda na nekim položajima ili misle da su nešto važne ili bitne. Imaće sigurno neku vrstu rasprave, morat će nešto da dokazuju i pokazuju. A muškarci će se pred blizancima nekako povlačiti, a onda će biti prisutna ta tiha kritika ka vama. Partner blizanci vam se predstavlja drugačije nego što jeste, i to moram da vam kažem. Ova karta oficira i ova karta tuge, nekako mi se ne uklapa ta tuga i oficir zajedno. Oficir je nešto što je formalno, zvanično, što je strogo, što je po PS-u, po pravilima, a ova tuga je da vam se neko primorava da nešto da čekate. Naravno, menjat ćete ovde i oficiri i poslovna karta, menjat ćete ugovor, menjat ćete platu, menjat ćete način, možda ima moguće da razmišljate o promjeni načina zarade, i u tome će vam sigurno pomagati jedna žena ili neka žena. Ovo je karta žene, ako ste muškarac, opet je to žena. Što se tiče emotivnog plana, tu nećete biti zadovoljni, tu su neka očekivanja koje su na stand-by, na čekanje, tako je kako je. Mnogi blizanci će se baviti svom decom, odnosno imaće neku raspravu sa decom, zbog dece, oko dece. Znači, deca su nešto razlog neke brige, možda učenje, možda su to i unuci. Tako da ćete tu rešavati neku situaciju koja mi je blizanci vezana za decu, ili ćete oko dece da dobijete neke novosti koje vam neće biti ni mile ni drage, i nekako ćete se vi prilagođavati i imat ćete potrebu da razrešite odnos koji je vezan za vašu decu. Da li će to biti nešto za školu, za prijemne, za ispite, za učenje, šta god da je, razrešite to blizanci na vreme, nemojte da čekate, i da možete da imate i jednu raspravu koja mi je vezana, dete vidim i ovde, da deca rade stvari koje za koje možda niste znali. Možda ćete saznavati neke stvari za koje ste zanemarili, prosto ste u svojim nekim lutanjima i u svojim problemima zapostavili. Ne možete sve da ispratite. Malo emotivan život je stagnacija, i kao da vam se opet vraćaju neki ljudi iz prošlosti kojih se nikako ne možete otarasiti. Taman jednog ispratite, dođe drugi. Taman drugu ispratite, dođe ona prva. Tako da blizanci je jedna opšta konfuzija, ali u celoj ovoj priči vodite računa kakve odgovornosti prihvatate i šta prihvatate. Promjena životnih navika stoji definitivno, i malo sekiracije kroz jednog člana porodice, kogod da je. To može biti neko ko je mlađi član porodice, kao da ćete mu rešavati situaciju, da ćete nešto trčati u pomoć, da ćete voditi računa, naročito blizanci koji rade u nekim uslužnim delatnostima, vi ćete menjati što šta i pomagati mnogima, šta god da je. Da vidimo rakovi. Mart mesec stvarno dolazi tako brzo, kao da smo uskočili iz januara u, bar takav ja utisak imam, iz januara u mart. I jeste ono što niste završili, rakovi i svi drugi znaci, nekako u martu mora da finalizacija bude, hteli vi to ili ne, pitali se vi to ili ne. Šta sam otvorila? Otvorila sam kartu neiskrenosti, kartu deteta, kartu iznenada sreće, karta smrti, karta poklona. Jako različite karte u stvari. Karta neiskrenosti, pa karta deteta, pa karta poklona.
Šta će rak da radi sem što će da menja status i što će da promeni neku situaciju koja je oko njega i vrlo moguće da negde ovaj karta promene transformacije, ali transformacija rakovima diktirana od strane drugih ljudi, ne diktirana zato što rak hoće nešto da promeni. Ova je karta i promena posla i promena nešto oko posla i promena koju diktiraju drugi ljudi, odnosno možda i institucije neke, jer ova karta transformacije, odnosno karta smrti i uvek pogledajte kao da vam neko stoji iznad glave i drži vam i pokazuje, e sad je vreme, pogledajte ovu kartu, drži vam vreme, drži peščanik, sat peščanik i pokazuje vreme je da se pripremiš za promene, vreme je da dođe nešto novo. I ova karta je malo i konfuzije, malo i brige. Brige oko toga kako to sve uskladiti. Menjaćete vašu finansijsku konstrukciju. Ono što ste planirali možda u januaru, to će da se menja. Ili on možda što ste planirali u martu prošle godine, ovo čak možda i prošle godine, možda i pre 2 meseca, nagli neke promene planova. Bićete malo zabrinuti, moram da priznam, za nešto što je tipa legalizacije, tipa kuća, tipa posada, tog nešto tipa, jer ovo je karta nasledstva, ovo je karta i dobiti nešto u nasledstvo, ali ne mora samo da bude nasledstvo, to su poslovi koji podrazumevaju uključenost banaka, institucija, drugih finansijskih institucija, osiguranja, razno raznih procena. Planirate vi nešto da procenjujete. Jer pogledajte, ova smrt, odnosno ova transformacija, ova promena koja vama sledi, ne može tek tako da dođe, iako je ona zagarantovana. Ova karta govori da je promena zagarantovana, ali ne govori ni način kako. Ove karte govore način kako. Ova karta je karta neiskrenosti. Ova karta, obratite pažnju na bliske ljude. Ko su te bliske? To su deca. Odnosno, obratite pažnju na šta vama bliski ljudi rade, kako se ponašaju, šta vam predstavljaju kao istinu, šta je njihova istina, šta je vaša istina. Ova je karta edukacije, ova je karta učenja. Verovatno ćete se baviti ulaganjem u vašu decu, odnosno ulaganjem generalno u školu, u obrazovanje, u neku vrstu licence, u neke dozvole, u širenje, ekspanziju onoga što vi znate, odnosno ne što znate, nego što ne znate, a volite, a želeli biste da se transformišete kroz to. Jer ova karta deteta je peto polje, to je talenat. Negde će rak svoj talenat, pisanje, čitanje, šta god da rak posjeduje, a rak je naravno kardinalni znak i u ovim kardinalnim znacima će biti velikih promjena, suštinskih velikih promjena. Menjat ćete vi profesije, zanimanje, vokacije, menjat ćete vi statuse i poslovne, i ako nemate posao, dobijat ćete poslove, ali ćete te poslove birati, moram da priznam, onako kako vi želite, kako je vama volja. Birat ćete, bit ćete izbirljivi, a to nije ništa negativno. Naprotiv, vi ćete moći vaše talente da utrostručite. Jer ova karta ovde je karta poklona, gift. Gift je dar, to je talent za sticanje, talent za mešetaranje, za pravljanje posla. Rak će putovati, putovat će nešto poslovno, uslovi, neka procedura da se završi, možda da se sredi neke papire, da završi neku konstrukciju, možda da podnese neke zahteve, ali to sve nešto što nije rak odranije uradio, pa sada to raka stiče, jer ova karta iznenada sreće. Iznenada sreće uvek neki dobitak na koji rak možda nije računao ili je nešto zapostavio. Da, rakovi, imat ćete i te kako uspeha u prodaji poseda, u prodaji i u proceni poseda. Da znate, bit će potrebna neka vrsta procene, ocene. I planirat ćete neke nove poslove, samo da znate da ti novi poslovi mogu da budu zasnovani na onom što već radite, zašto ste se već profilisali, gde ste već jedan uspeh ostvarili, a iz toga ide drugi uspeh, iz toga se podrazumeva ulaganje. Ulaganje možda rakovi u nekretnine, u posed, u kuću, u dom, u nešto što je potrebno, na primjer, renovirati, srediti. Verovatno ćete imati dodatne troškove za nekog člana porodice ili možete očekivati negde, možda je to muški član porodice, možda je to dete, muško dete, ali svakako ćete imati neki dodatni trošak koji će nekako izmamiti dosta novca
i neku vrstu oštećenja nekog šteka, uslovno rečeno, ili vaše nekog dela novca koji skrivate sa strane, to možete da računate, ali to opet nije ništa negativno, to je nešto što tako je, tako mora biti. Nećete se lepo osjetiti kući, iako volite rakovi kuću, kao da će vas terati nešto da izađete iz kuće, da promenite nešto, menjat ćete svoju radnu rutinu, da menjat ćete svoje navike. Kad kažem menjat ćete navike, moguće da bude tu neki sport, vrlo moguće da će to biti nešto. Postajete možda malo aktivniji, rakovi vodite računa oko stoboli, o kostima, o zubima, generalno, tome nisam doktor, napominjem to, nego mi to prosto kažu karte, jer ovo je karta kostiju. Karta kostiju, ligamenata, ovo je karta zubića. Tako da, imat ćete troškove koji su mi vezane za decu, odnosno deca će vam nekako izmamiti novac, a da vi to i ne osetite kako to obično biva. I da, žene i muškarci rakovi, pratite pažnju na nešto što je inostranstvo, nešto što je daleko, nešto što možda i nije u inostranstvu, možda i u drugom gradu. Možete očekivati neku vrstu i neprijatnosti i stresa kroz neku žensku osobu. Jer ova je karta stresa, ova je karta vesti, ova je karta neiskrenosti. Neiskrenost uvek vezujem za neku, ovde je zmija, ovde je mačka. To je uvek nekako neka laž i neka dvostruka igra. Obratite pažnju na porez, obratite pažnju na prelazak granice tamo vamo, prelazak iz drugog grada, prelazak, sve što je neki prelazak, prelazak mosta, na primjer, šta god je neki prelazak, kada je prelazak, kada morate neki papir da pokažete, obratite pažnju, jer ova neiskrenost ukazuje da nemate ono što je potrebno. Ovaj poklon znači da trebate da se obratite nekome za neki dodatni papirić, za nešto što je neka potvrda, odnosno password, odnosno ulazak, odnosno šifra, šta god da je. Da, verovatno ćete menjati i zaposlene ako imate svoju firmu i ako nemate, a planirate, sigurno ćete imati neka udruživanja. Podrazumeva se u stvari u vašem poslu da će biti potrebno udruživanje da biste postigli ono što želite. I šta bih vam još rekla? Da, obratite pažnju na sve vrste dozvola, prijava, odjava, nešto nije kako treba, ili na nešto što planirate da gradite, ovaj karta gradnje, ovaj karta opet, ovaj karta gradnje i ovaj karta gradnje, a ovaj karta da ti nešto fali. Verovatno ćete to nalaziti na pravim mestima i očekujte negde pomoć žena. Pazite se inspekcijskih organa i sve vrste inspekcija. Oprez, oprez, naročito vi ako imate neki privatni biznis ili vi koji putujete dosta i prelazite granicu, muškarci čuvajte se žena, žene čuvajte se opet žena. I dragi moji rakovi, dosta sam pričala. A što se ljubavi tiče, više su to neke vezice zasnovane na nekoj priči, ali ništa to sem priče i nije. Tako da, možete čak biti negde u nekoj aferi, u nekoj upleteni u neki trač, ali nije bitno. Idemo na lavove. Malo drugačije pričam zato što mislim da karte više pričaju, pa da znate, ne držim se striktno astrologije. I ovo su neprilike. I ovo je malo nesreća. Ali ovo je odlična karta, nemojte se lavovi nervirati. I veselje, i proslave. I kao da morate trčati, trčati da sredite neke situacije, da ugasite ovu vatru koja gori, da razrešite neke situacije koje su mi vezane, moram da priznam, za kuću, za jednog člana porodice. Šta bih još rekla? Središnja karta je karta neprilika. Ovo, neprilike su uvek razračunati se sa nekim, obračunati, povisiti ton. Ova je karta. Ovaj povišen ton dolazi iz toga što nešto nije jasno, što je polujasno. I lavovi, negde će vam partner stvarno zadavati neku nervozu i mislim da ćete imati neku vrstu konkurencije. Odnosno, predstavljat će se malo drugačiji partner nego što realno jeste. Obratite pažnju zato što može neka akcija partnera da izazove kod vas i stres i nervozu i šok. I ova je karta biti malo iznenađen. Ova karta neprilike. Nisu samo svađe, nisu to samo tračevi, nisu to šta se može ova karta da predstavlja.
Ovo je odlična karta, da se razumemo. Ali iznad je karta nesreće, karta koja je generalno savet karta, koja uvek ukazuje budi oprezan sa onim koji je preko puta tebe. Tebe partner može da iznenadi, da ti priredi iznenađenje ne baš prijatno i da ti priredi neku vrstu šoka ili da iz najbolje namere nešto uradi, a da to što uradio to bude totalni kolaps. Ovoj karti je neslaganje malo sa ukućanima. I kao da ukućani imaju prigovor. Ovo je karta da se partner stvarno nekako ponaša neartikulisano, da se ponaša malo, malo sumnjate u partnera. Prosto naglašena mi je neka sumnja u partnera. Partnera vidim i u ovoj kući, odjednom on, taj partner kogodaj, ruši vašu sigurnost, narušava vas negde i vi zbog partnera čak lavovi možete da budete uvučeni u neke situacije, uvučeni u neke situacije koje nisu, naročito muškarci, neke situacije koje kojima mi, vi ne gospodarite. Ova je karta recimo susreta sa nekom ženom koja je totalno drugačija od onoga svega što ste vi očekivali, a da vam se na prvi pogled dopadne i da taj prvi pogled ostane prvi pogled da vi od spoljašnjeg izgleda ne vidite u stvari realno stanje stvari. E sada, vrlo moguće i da vam se pojavi negde ta osoba koja je zainteresovana za vas kroz posao, neku glumu, neki performance. Naprimjer, na poslu ste, a dolazi osoba koja u stvari ima nameru, ima neke namere, ova je karta namere i ova je karta namera, ova je karta biti uhvaćen u nameri, ova je karta nade i optimizma, izlaze uvek nađete. Lavovi, ali ova je karta kolebanja, da vas kroz posao neko dovede u situaciju, neprijatnu situaciju, da vas neka ljubavna priča može da se provlači ovde kroz posao, da bude to nešto malo aferično, da vi morate nešto da dokazujete, da vi morate nešto da se pravdate. Obratite pažnju na ponašanje partnera zato što će se partner ponašati iracionalno i negde donositi neku, možda im bruku i sramotu i možda ćete se pravdati zbog partnera. Partner to ne oseti da je ikakva bruka, partner radi onako kako on želi, ova je karta veselosti, optimizma, ljubavi, sreće, što šta nečega. Partner također krije neku situaciju koja mi je vezana, možda ima neku kaznu, možda ima napravio neki prekršaj, možda ima neko sitno dugovanje, pa vidite ova je karta, ovaj majstor vuče uši ovom dečku šegrtu, pa ćete vi to možda raditi vašem partneru tako što kada saznate kakav je prekršaj uradila, porazgovarate na jedan lep način bez vučenja i bez cimanja i bez maltretiranja, jer ova je karta nade, optimizma, sve se može rešiti dogovorom. Ova je karta, šalu na stranu, ova je karta rasprave. Raspravom, suočavanjem, vi dobijate ono što želite. Sve ono što potiskujete, ovo je karta potiskivanja, lavovi, sve ono što vas čini nesrećnim, nesrećnim u svakom pogledu, emotivnom, poslovno, to još pogoršava vašu situaciju. Ova je karta morati raspraviti situaciju, raspraviti situaciju i sa svima. Vrlo moguće da možete dobiti neke vesti koje su malo zvaničnije, da rešite neku situaciju koja je možda dugo stajala, ali to je tek početak. To je tek početak. Moram da priznam da sva vrsta partnerstava, nekako nelojalnost partnera vidim, kao da igraju neku duplu igru. Ne mislim da su to nikakve prevare, svi se uhvataju za prevare. Nije to prevara, može to da bude i novac u pitanju, može da bude neki interes, može da bude jednostavno neko želi da ostane sa vama samo zato što mu je dobro i sigurno, što ste sigurno utočište, a realno možda traži bolju priliku. To je već jedna dupla igra i dupli standard. Pratite pažnju, lavovi, na planirane puteve. Ako planirate puteve, treba će vam itekako neko ko će lepo to organizovati. Obratite pažnju na generalno organizovanje, jer ovo je karta dezorganizacije, ovo je karta totalnog promašaja, ovo je karta propustiti rok. Može to biti avion, može to biti propustiti, potpisati nešto, što god daje. Šta bih još mogla da vam kažem? Mnogi lavovi koji nisu nešto završili što mi je tipa posla, parničanja i tog tipa, imaće situacije da
polako raščišćavaju odnose sa bliskim ljudima. Mnoge ustanove će nešto podnositi, da li su to porezi, da li su to ne, dobro, sad je kvartal, pa je verovatno kada je kvartal, gde god da ste, sigurno su neke isplate, novčane isplate u pitanju, moguće da nešto zakasnite, da uplatite, a da je za to kriv partner ili da partner, proverite partnera u prevodu. Ne znači da je hteo namerno da vas prevari, može da znači samo da je nešto pogrešio i da nečemu nije vičan. Želat ćete da planirat ćete nešto u vezi kuće, u vezi poseda, trošak veliki ide u kuću, jer ovo je karta troška, ali sa druge strane, iz tog troška i to što ste vi planirali podrazumeva od marta da se aktivirate. Znači, nećete tako ništa da vam padne sa neba. E, ako imate neke troškove koje su vezane za kuću, za decu, da znate da je to privremeno karaktere, da je to u stvari tek počelo, obratite pažnju na jedno dete, lavovi jedno dete, može da se malo pretvara da je totalno druga situacija od one koje jeste, odnosno da vas vara, da vam ne govori situaciju kako jeste. Obratite pažnju s kim se druži vaše dete, možda je bolje tako, odnosno na društvo vaše dece, jer ovo je karta loše društvo, ovo je karta društvo koje može da radi problem. Da, i ovo je karta komunikacije, reč može da vas košta. Lavovi može da vas košta, zašto da vas košta ako ne mora? I šta bih još rekla što nisam rekla? Da, potpisivat ćete neke krucijalne dokumente vezane za posao, nekako servirano će vam biti to. Ali dobro, to je kvartal, to manje više svim znacima stoji, ako ne znaku lavo, onda podznaku. Da, i podnošenje zvaničnih dokumenta može da bude praćeno da ne ispratite neku proceduru i da nešto morate naknadno da šaljete i sve što je online, sve što je nešto na online, preko online, obratite pažnju kako pravilno popunjavate neke formulare. I da, sve ono što niste stigli da učite, naučite i da upišete, sad je lavovi idealan period da planirate. Da počnete da planirate, sigurno neka vrsta edukacije će biti potrebna vezana za vaš posao i neka vrsta dozvola, permita ili kako već u tom kontekstu. Pripremite se na učenje. Ovaj lep period je iza vas, da bi bio odličan period, uslov je da se malo odreknete nekog uživanja. I šta bih još rekla, a šta nisam rekla? Da, oko auta, oko automobila, moguće neki kvarovi, ali to je nešto, ili oko nekih uređaja, ništa strašno nije. Verovatno ćete u stvari imati potrebu da kupite neki uređaj. Ove karte, možda je kompjuter, možda je telefon, možda je nešto tog tipa. Eto. Dragi lavovi, to bi bilo to. A što se ljubavi tiče, ljubav je nešto daleko i nešto još uvek tipa platonski. I ne verujte lažnim komplimentima, naročito muškarci. Ne žene, naglašavam, muškarci. I device. To što se ovde dešava devicama. I sud, i sveštenik, i odluke. A devica kao i blizanac, što treba da završim i da rešim. Ovo je bilo. Gore je karta sudije, saveta, dole je pravo sveštenika. Dobro, to su dobre, generalno dobre karte. Da, kao da će devica da naglo promeni način zarade. Ove karte novca. Ove karte novca, devica će biti fokusirana na nešto od marta meseca, na novac, na primanje, na sve što je vezano za zaradu. Devici stoji da promeni. Do duše, neće se, opet kažem, devica ni pitati, nego će ta situacija biti servirana. Biće možda servirana kroz neki ugovor koji treba proveriti. Ugovor koji treba proveriti. Također ovdje je vrlo naglašeno polje i da devica menja radno mesto, ali možda samo lokacijski radi na nekom drugom mestu, odnosno zadržava posao, isti posao, ali počinje da radi na nekom drugom mestu. Moj savjet je prilagoditi se, jer pogledajte, ova karta poseta, ova karta kao da imate konkurenciju na poslu, kao da dolaze neki novi, kao da će biti neko osveženje, a do duše vi se tu i ne pitate, tako je.
Tako jeste. Dobro je devicama koje rade neke uslužne delatnosti, što god da je usluga, da li je to medicinska, da li je to šta god. Obratite pažnju na uređaje, kao da ćete imati neki višak energije, kao da će biti neki elektricitet, pa ćete biti malo podložniji nekim povredama ili se osetite malo nekako izloženi više, ne bih rekla, uticaju radne sredine, ali nekako tražit ćete savete. Ovo je karta tražiti savet kolege, tražiti savet nekog ko je već prošao nešto. Obratite pažnju u stvari od koga tražite savet, jer taj savet može da vas košta tako što to može da bude i razlog problema sa šefom ili sa nekim ko je autoritet. Ovo je karta poseta i karta suda. Uvijek ukazuje da ćete menjati nešto što je vezano za rutinu i što to tako mora biti. Promenit ćete i način zarade, ali taj način zarade podrazumeva da ćete možda potpisivati neke ugovore, pogledajte ove karte i ugovora, i ove karte ugovora, i ove karte ugovora, koje se vama ne dopadaju. Kao da ćete prihvatati neku vrstu odgovornosti, tuđe odgovornosti za koju vi niste plaćeni. Obratite pažnju na ugovore. Neće vam se možda dopasti neka stavka ugovora, a sa druge strane nećete vi tu ništa ni moći da uradite. Završavate projekte koje su dugo trajali. Završavate nešto što mi je vezano za vaše preseljenje ili selidbu, ili čak možda preseljenje selidbu vaše dece, ovaj karta i deteta, nije samo karta plate. Kao da završavate gomilu situacija za druge i da će vam više ti drugi unositi nervozu, nemar, nesigurnost, nesigurne odnose. Da ćete zbog drugih upadati u stvari u probleme. E sada, ništa to nije strašno. Ova je karta saveta. Kad sam kod saveta, obratite pažnju na negde na vašeg partnera, device. Moguće da sretnete nekog onako naglo, iznenada, neprovereno uđete u neku priču. Sve što mi je neprovereno i neka priča nije nešto što mi je na duge staze. Vrlo lako se može desiti da vam se pojavi neka osoba koja vam je već bila u životu, traži vam neku uslugu, učinite koliko možete, jer ovo je karta usluga, ovo je karta traženja, ovo je karta daćete onoliko koliko imate, ovo je karta sveštenika, pravosveštenika, to tako mora biti. Malo neko nezadovoljstvo u kući, malo neko bežanje osjetiti se dobro pa izlaziti iz kuće, bežanje iz kuće. Ne mogu da kažem da je to bežanje, možda više na nekom mentalnom nivou niste prisutni. Da, bit će da se osjetite da odlutate negde, budete prisutni sa vašim ukućanima, ali u stvari fizički budete prisutni, a mentalno ste ko zna gde, pa će vam prigovarati to i te kako. Vrlo lako se može desiti da rešavate neke situacije, nečije situacije, muškarci, možda situacije očeva ili šefova, žene, takođe situaciju žena šefova. Tako da, ili da pokušavate da obučite nekoga ako ste u nekim obukama ili planirate nešto, neku edukaciju, da pokušate da obučite nekoga ko je totalno antitalent za bilo kakvo učenje i sa kojim nećete imati uspeha. Prosto ne možete naučiti nekoga nečemu što ne želi da nauči. Imaćete jednu lepu situaciju što se novca tiče, kao da će doći neki novac od partnera, kao da ćete dobiti neki novac, kao da će vam partner poslati neki novac, kao jackpot ili kao dobitak ili kao nasledstvo ili kao premija ili kao isplata osiguranja ili kroz neku vrstu neočekivanog novca koji vama sledi. I to je nekako ovde mi je pokazano kao mali novac, ali to nije malo, to malo je dovoljno da vi započnete neku svoju priču, možda neku izgradnju nečega što je vezano za vas, ili adaptaciju. Nešto što ste vi ste nešto svakako planirali. Da, zavisit ćete na poslu, vodite računa o pravilima, o poštovanju procedura, jer tu može da bude catch, tu može da bude neka proverica. Što vam, da, menjat ćete odnos, naročito žene sa prijateljima, menjat ćete vi krug prijatelja, device, menjat ćete vi radikalno, sa jednom prijateljicom ćete
biti nekih nesuglasica. Može to biti sa nekim sa kim vi radite ili planirate da radite ili planirate nešto zajedničko, da znate da tu može da bude nekih nesporazuma, odnosno da se u vaše odnose device mešaju drugi ljudi, odnosno ogovaraju, tračaju, i dok vi objasnite situaciju prošao voz. Da, mnoge device će iz lepih prijateljskih odnosa ulaziti u emotivne odnose, i to moram da kažem. Vodite računa samo da ne prenaglite, da nešto ne prenaglite. Iz naglih situacija uvek može da bude sve što je naglo, brzo ukazuje i sugeriše negde na propast. Tako da, device, pažljivo, vi jeste inače pažljive. Znači, financije sam rekla da su dobre, što jesu dobre. Moguće da će biti negde promena. Ako radite neke smenske poslove, promena nekih smena i rutina, to će vas malo izluđivati i može vam negde poremetiti vaš bioritam, tako je kako je. Ne možete se ni buniti. Samo da vidim šta bih još... Ove karta ikone i karta posete. Da, želit ćete da putujete, želit ćete, planirat ćete neka putovanja, ali ta putovanja malo mi odložite, nije baš savršen tajming, zato što mislim da to zavisi od jedne osobe koja vama u kući, odnosno kao da daje dozvolu. Može to biti suprug, može to biti otac, očinska figura, kogod daje, zavisi ipak od te osobe. I naravno, rituali. Ova je karta rituala, ova je karta rituala. Verovatno ćete biti ili prisustvovati nekom ritualu. Da li su to neke slave, da li su to ne znam, neki događaji, neka slavlja. Bićete sigurno rado viđen gost. I da, promenit ćete negde način ishrane, definitivno. Odnosno, menjat ćete tu nešto i aspekt hormonskih. Nešto ćete menjati, nešto vam ne prija. Možda ćete izbaciti šećer, možda ćete smanjiti slatkiše. Jer ova karta bolesti mi ukazuje u stvari na ishranu. Ne ukazuje mi samo na bolest, nego mi ukazuje na način kako funkcionišete. Ova karta pitati za savjet. Pitat ćete za savjet onoga koji je adekvatan i ko se razume u te oblasti. Da, primjena novih tehnologija, obuke neke na poslu vam definitivno, device, vidi. Svašta nešto, i sada prekidam ovaj video i nastavljam sljedeći video za mart mjesec prognozu. Od škorpija do riba.